posle muzike koju sam inače najavila, prošvrcovao se i Hauster, kao što ste čuli, samo na čas. A ja sam se setila jednog intervjua koji sam pročitala davno na internetu negde, nije ni bitno, gde je Rundek pominjao vreme kada je on bio mlad i kako se tada švercovao na razne koncerte, obzirom da nisu imali kinte, i kako on ili neki njegov ortak, sad toga se stvarno ne sećam, napravio je nekakvu kao člansku kartu, akreditaciju ili šta je već to bilo, sa imenom i prezimenom Jase Švercam, s tim da Jase piše sa 2 S i prezime, ime je Jase, prezime je Švercam sa SHW, i kako je uopšte švercovanje, krijumčarenje i uopšte ta uloga slepog putnika nekad, sve to ide iz riba, pa iz Venere u ribama, i nije mi bilo teško, kao što mi nikada nije teško, da onda bacim pogled i vidim gde mu je Venera, i naravno u ribama je Darko Rundek. Sad mi je bar jasno otkud je nastao onaj divan, ako ne i jedan od mojih omiljenih top 10 stihova domaće muzike. Reci kak se zoveš ti i otkud ti snaga da me možeš povesti gore s moga dna. Znate, nekada je mnogo teško, nekada toliko budemo polupani zbog ljubavi da ne možemo ni da stojimo sami. Neko mora da nas pridržava ili da se o nekoga ili o nešto pridržavamo. Šta je važno još da znamo o Veneri u ribama? Fridi Jelinek u jednoj svojoj knjizi, reći i koji pijanistkinja za svoju junakinju, kaže, ona je bila tabu sama za sebe. To je predivno. Lutamo da zalutamo, ne bili se našli tamo negde na kraju sebe ili na kraju sveta. Mnogi putevi nas vode poslom, ovim, onim, sve nešto kao regularno znamo zašto smo tamo, a u stvari nesvesni razlog da odemo baš toliko hiljada kilometara daleko od kuće bude upravo ljubav. Pa čak ni tajna, ako je iskrena, ako je prava, ako je istinska, ne može biti greh. Sad, žena sazna, na primjer, da je muž, kako mi to kažemo, vara, što je jedan ružan naziv, zapravo da, ajmo ovako, da muž voli drugu ženu. To je mučenje za sve. I kad bismo svi prišli Venerom u ribama, to je onaj deo nas koji umjesto da bude besan, da pukne od besa, ljubomore, da smišlja osvete paklene i nekakve, ne znam ni ja, planove kako da vrati muža. Venera u ribama nas podržava da zapravo volimo to, da blagosiljamo takvu ljubav, svaku ljubav da blagosiljamo. Znate, Venera u ribama je jedna velika opomena za svaku ljubav za koju smo bili, u kojoj smo, ajmo da kažemo, zauzeli stranu protiv. Makar da smo rekli, ma šta će ti to? Ili ne treba ti on, treba tebi neko drugi, ali time smo malo oduzeli sebi sreću i ljubavi, to da znate. Svaki put kad se mešamo drugima u ljubav, hodemo po tankoj žici, što bi rekao Mladenović, a zapravo to je hod pomagali, ne vidi se ništa, love is blindness, i šta mi znamo o tome, ljubav je tabu. Sada više nije, ali je zato ogromna tajna i čovjek je sebi tajna, i zbog toga baš kroz ljubav najviše saznajemo o sebi. Hvala školama što su se ponudile, i guruima, i astrologiji, i psihologiji, svima hvala što su se ponudili, ali sve što smo naučili o sebi, to je samo bilo posle ljubavi. I ovo je tako jedan lep način da završim emisiju. Za kraj ćemo čuti jednu obradu, još jednom, koju smo više puta čuli na filmu, i plus još jedna, da kažem, vrsta muzike, nije žanr u pitanju, već baš vrsta, koja se tiče Venere u ribama, dakle, pored filmske i obrada, to su i koncerti uglavnom koji su priređivani kao humanitarni, uglavnom posle nekih katastrofa, nesreća, ili recimo za gladnu decu Afrike, na primjer Live Aid, to je Venera u ribama. Isto tako i koncert za prikupljanje pomoći žrtvama zemljotresa na Haitiju. I baš tom prilikom okupila se jedna sjajna grupa ljudi oko Shane McGovana, i oni se zovu Shane McGowan and Friends, a prijatelji su mu u ovom slučaju Johnny Depp, Nick Cave, Chrissy Hind i još neki. I njih slušamo za kraj. Pesma koju su tom prilikom izveli jeste, znači, njihov aranžman, obrada pesme I Put a Spell on You. Ne treba da vam kažem da i ta pesma je potpuno iz repertoara Venere u ribama. Čujemo se.